Nedavni izbori za savete u mesnim zajednicama pokazali su da je gradska vlast u Šapcu izgubila legitimitet kod građana, istaknuto je na konferenciji za novinare gradskog odbora Srpske napredne stranke u Šapcu. SNS želi da stavi tačku i sačeka da novoimenovani predsednici saveta mesnih zajednica kažu ko ih je predložio. Istovremeno, SNS u Šapcu kritikovala je gradske vlasti što izgradnja zatvorenog bazena još nije završena. Gradski odbor Srpske napredne stranke želi da stavi tačku na izbore za savete mesnih zajednica. Građani su na izborima dali poverenje kandidatima koje je predložila i podržala Srpska napredna stranka i mi ćemo tu činjenicu i istinu dokazati. Kada budu formirali savete za mesne zajednice, pozvaćemo predsednike i oni će reći koja stranka je podržala njihovu kandidaturu.